Ćao, ja sam Bojan Ninić. Namlađi sam član kadetske reprezentacije Srbije u bejsbolu. Nedavno u Beogradu završene su kvalifikacije za evropsko prvenstvo za kadete, gde je naša reprezentacija osvojila treće mesto. Organizacija turnira je bila odlična i u moje ime i u ime mojih saigrača želim da se zahvalim svima onima koji su pomogli da turnir uspe. Hvala još jednom.